Često ljudi, ja sam Max Zukanović, ovo je moj prvi klip. Ja imam svoga brata Isaka Zukanovića i on isto snima klipove. I on je... Često ljudi! On je malo pangu, a mavez. Ja imam svog ljubimca, to je Lolu. Sačekajte, molim vas. Sad će je donijeti. Ja ću malo preuzeti sajt. Znači, u, dobar je Maki. Malo udaren u glavu. To će morat snimit, ali nema veze. Malo udaren u glavu. Ali eto. Evo, on je dobar youtuber. Evo, naše Lole. Evo, naš ljubimac Lola. A nemoj mi reći da si opet pusla gaz. Evo, brš, puj, puj, Lola, puj. Jao, sinje Bože. Ja ću snimati još klipova, snimat ćemo challenge-a. Koje ćemo, onaj red sad se... Ice Bucket Challenge, izvinite ljudi, Kukao Challenge. Ovako, izvinite što nije malo upućen zato što je tek počeo. Ovako, znači samo reci koji će sljedeći challenge rada da znaju ljudi. Coca-Cola Challenge. Okrijem se. Coca-Cola Challenge. A koju ćeš igricu snimati jer možeš snimati na sajtu? Asphalt 8. Asphalt 8. I Minecraft. Aha. Znači snimat ćeš... Kako se gradi na Minecraftu, na survival, koje ja imam auta na... Hoćeš FTS snimati? Ba hoću. Moja futbalske igrice da se... FIFA 16, 15, kad izađe 16. Izašla je 16 na mobitel, tako da, ljudi, eto, i vidi ovako, to je Maki, znači on je dobar početnik, ona će snimati dosta kao što je rekao Maki, ne gledaj u kameru, on će snimati dosta ovih klipova, možda će dostići više nego ja, znači preko 27-8 subova. Ja volio da se i pretplatite. Da se pretplatite na moj kanal zato što... I moj također. Da, onaj, zato što... Tek sam počeo. On je počeo tek, a ja imam već neki video, pogledajte jako je smiješno šta god je. Snimam, evo sad ću snimati novi klip ubrzo, možda čak za 15 minuta. Maki, eto, ovo je prvi klip za tebe, kakav ti imaš utisak od ovom prvom klipu? Pa ja mislim da će sve dalje dobro ići. Aha, koji ti je cilj da postigneš subova? Ali neko ono tvoje realno mišljenje? Meni je najviše 20. 30? 30 subova? Da. A ti ćeš nama stići do 150. Dobro, ja sam počeo tek, znači ima 3-5 mjeseci, možda 6, tek sam počeo. Tek sam počeo. Ćao ljudi! Da. Vidimo se znači u sljedećem klipu. Ćao!